Kaži nam par rečenica o Biku koji je upravo otišao na trening i o njegovim pehovima u posljednje vrijeme. Peronjica je upravo pušten, otrošao ljudi na trening. Pehov su bili ove godine, znači ta dva peha, onaj, da ne ispane ni pravdanje, ni ono. Ja vjerujem u Vola i mislim da smo mi neke probleme napravili sa njime. A da bi ja to nešto potvrdio, vidit ćemo još jednom borbom i gdje smo, šta smo, što tiče njega. Ovo je imao problema, to mi bližnji ovdje u okolini znamo ko je šta. Vidit ćemo da li je do njega, da li je do nas. A ovo je bio ime, sad je spao na ninašto. Nas kao stručne ove ljude što rade, onaj, interese, treba se na greškama naučiti šta je bio problem i da vidimo moramo riješiti. A druga stvar, nije nekako opravdanje, teško je doći do Bika bodača. Peronjica ima sve što jedan vo traži, što mi tražimo i što vo treba da ima. I najlakše je ga uzeti i riješiti. Vo je se, ajmo reći, jednu borbu sramotio, drugu nije izgubio, je pošteno oba puta. Ali ja ga onaj riješiti neću. I neka ga men nije iskvario ni malo, iskreno da kažem. A men da je iskvario ne bi bio ni za mene ni za koga. Mislim, ovo nije imao, znači i vaga nije ovo 740 kila. Mog vola fali 60 kila je falo u toj borbi. To onaj je dokaz, javno je vagan. A vidit ćemo ako bude. Znači, korektno je pružiti mu šansu i da se uvjeriš je li to to ili nije. Nisam ja jedini onaj koji pruža šanse. Znači, ko svak misli, mi svi, znači, džabet najjačeg vola, najbolje koji je, da li to bio kobra, da li soko, da li radim golub. Ako nešto raditi sa njime i nećeš mu dati ono što traži. Možda sam ja malo bio silovan, onaj, neke mene to onaj, tako je se desilo, a ne dajem ja jedini razlog, znači svi on mogu izgubiti. U mene je izgubio, ajmo reći, na onaj način što se ni ja nisam nadao. I sigurno da to gledam da vidim ili da vola, jel to to ili nije to to. Neću ga ja nazor gurat, onaj, da popunjavam rupe. Onaj, mislim vola na hran spremiti, ko što sam i ove dvije borbe izazvao. Bošće onaj, neći nadzor, ne onaj, da li se ja to kladio, da li bo ovako, vidite. Znači, ako može bosti udarni borbama, to je to, ako ne može, neće nikako. Pa ja ću sigurno pokušati na dobrog vola, neće, a njem traži neke prolaze da se kucne. Sigurno, ako bude bo, pobošće za dobrim volom. Ako ne bude, to mu je onaj treća, kako se kaže, prilika i šansa. Ali sigurno ja neću naj sad žurtno, naj. Ja ne moram objašnjavati javno šta sam skonto, šta sam vidio, ali Bože moj, moram ja imati nešto da ne valja. Pa ako ne valja, neka ga ja ga opet volim.